ništa, ja sam u ženu... ...ovog virusa je velika, dakle, on postoji u najvećem procentu populacije, ali neće svi dobiti krcinu. Kada je diagnostikovana određena bolest, će doprineti naravno i... Kačani je malo... Ovdje je udruženje naša Aska, u susjed Evropa. A život izgubi dnevno najmanje dve godišnje, negde oko sedmice. Zbog toga smo se svi danas okupili ovde. Spomenula sam dva velika udruženja, Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, Instituta za javno zdravlje Batut, naravno naši jutros rano zbog obaveza ministarke, ali bili smo ovde. Potpisana je važna deklaracija kojom se Srbija uključuje u borbu protiv raka grlića materice zajedno sa drugim svetskim zemljama i sa Svetskom zdravstvenom organizacijom. Cilj nam je da do 2030. godine postignemo nešto što je nazvano 90% populacije ženske ide na redovne screening preglede koje organizuje država, da većina njih, 90% najmanje dobije, sve to da uradimo i da postignemo. Nadam se da možemo. Svi učesnici... Drago da u ovoj akciji učestvuju i nevladine organizacije, udruženja pacijenata, naravno istaknuti stručnjaci i mediji ovog puta. Ovo je Javlje Srbije i istovremeno mreža instituta i Zavoda za javno zdravlje. Ja se zaista zahvaljujem na ovoj veoma pozitivnoj i veoma korisnoj inicijativi, zato što je podrška celokupnog društva. Nama je zadovoljstvo što Republički fond je jedan od potpisnika deklaracije protiv raka grlića materice, o kojoj je Ana govorila u uvodnom delu i koja je potpisana jutros. I pohvalim ovakvu inicijativu sa, dakle, opet podlačenjem istog zajedničkog cilja, a to je prvi korak jeste zapravo edukacija koja nam je svima potrebna. A prvo jedan ovaj lični utisak, kad smo bila na fakultetu pa smo išli na vežbi iz ginekologije. Zapravo ginekološka, ko može, volimo, objasnite ovo, nekakve ove prijatelje koji je stvarno voleo i to se dešava u Srbiji da žene ove... I mnogo je bitno da nekako nam objasnite taj proces koji može prvenstveno na sebi da vidi i kada se hitno javlja, dakle na screening i na test za komunikaciju virusa i tu može biti. Evo ja se ubacujem. Htela sam da kažem, golim ginekološkim okom se vidi. Znači mora ginekolog pod kolposkopom. Evo, ja ću vam objasniti kako izgleda. Da sa njima razgovaramo, da im damo savjet za kontracepciju, da im damo savjet o polno prenosivim bolestima i da pričamo detaljno sa vama. Ginekološki pregled na ginekološkom stolu, gde se grlić materice, to je aparat koji po 250 puta uveličava tkivo na promeni epitela grlića materice. To se vidi pomoću Papa Nikolau, to je u stvari jedan bris, gde mi tu postoje izmenjene ćelije ili ne. Papa je od prve do pete grupe. Virus utiče. Naše ćelije počinju malignu transformaciju, uvek je još nešto kofaktor u tom procesu. Ove naše strategije sa vakcinom. Koje jesu u toj nacionalnoj alijanci veličanstvene, da neskromno kažem da sam ja, da se nadam da sve žene koje su ispred mene mogu da postanu članice ovog